A onda sam došao i razveo se. Janjuš i Miki razgovarali do ranih jutarnjih časova. Košarkaš mu prepričao nezaboravno iskustvo tokom boravka u Kini. Pravi tandem Marko Janjušević-Janjuš ćaskao je sa Mikijem Đuričićem do ranih jutarnjih časova, pa su se dotakli i Janjuševog života i iskustva. U Kini, gde je proveo određeni period, ja dođem, neki mali, nikad loptu uzeo nije. I dođe njegov otac sa obezbeđenjem, mi se dopisivali, preko one aplikacije koja ti odmah prevede na kineski, mi se dopisujemo, on rezervisao neki restoran i on meni pokaže kako je vlasnik nekog celog kompleksa, prepričavao je Janjuš. Mogao je i ženu da ti zaposli, rekao mu je Miki. Ma mogao je šta je hteo, nego sam ja došao ovde, a onda se i razveo, smejao se Janjuš. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.